sad ću ja nazvati redakciju. Čas. Pomaže Bog Srbe nebo. Ja pripremi svoje instrumente, ja sam na barikadama i da idemo. Znaš kako se dobro čuje? Znaš kako se dobro čuje? Pazi, ja sam ovde pola metra od žiće. Ovde je Slaviša Ristić, predsednik opštine Kasalović. Kako bih li ime? Saša Kasalović. Imam jednog, ima 3 metra u njemu da ga vidiš. Ima 150 kila. Kako ti doveš? Milosavljević. Ti sam kaži, ja te ja pitam i odmah. Puštaš me koliko ja idem. A poslije ako ima neko pitanje... Ne, kad ja završim ovo s njima, pazi, dok ja dajem njima telefon, tu će biti malo stanke, 1-2 sekunde, razumiješ? Tako da te to ne zabrinjava. Ti si najavio sve ovo. Kaži kad može, ti, idi ti sa svojim uvodom i odmah. Poštovani slušalci, pre svega pomaže Bog i dobro vam jutro. Ja sam evo ovde, vjerovali ili ne, u Jagdenici na barikadama, negdje oko jedno metar i po od ove žice, ispred nas su ovde njemački vojnici, ovde je jedno ogromno bure oko koga se mi grijemo, tu je naložena vata, s druge strane su njihova burad, ali naša se ovako malo veća, a oni su ovu burad tamo naložili, jer su vidjeli ovde da smo i mi naložili, pa su ovi slave nešto naučile, da se može grijati iz ovako burad i kad se baci dobra ovako bukova drva. Ovde pored mene Slaviša Ristić, vama dobro poznat sa televizijskih ekrana, ali nažalost ne sa prvog programa Tijanićove televizije, nego sa ovih nekih patriotskih televizija gde ga malo proguraju. Evo ovo je prvi put ekskluzivno u našoj zemlji da probijamo led na ovom našem radiju i da mu uživo sa programom upravo sa ove naše svete kosovske zemlje. Moram da vam kažem da je ovde dosta naroda, ovde je dosta naših Srba. Ovde su naši Srbi, ne samo odavde, nego iz Užica, došli su iz Sombora, došli su iz Bačke Palanke, došli su iz raznih krajeva naše zemlje, iz Beograda, jeste. Prema tome, Srbiju treba dignuti na noge, treba je pozvati da dođu ovde, jer dok budu živjeli ove barikade i dok se ovde bude živjelo, trajalo, radilo, to tle će trajati i Srbija. Prema tome, svi vi koji tamo mislite da dobro spavate, lijepo jedete, ništa vam od toga neće biti ako ove barikade ovde padnu. Slaviša Ristić, moj dugogodišnji prijatelj, ja ga znam negdje više od 20 godina, evo ga ovde pored mene, neću mu postavljati nikakvo pitanje. On će da kaže sve ono što treba vama, a on zna kako i na koji način. Gospodine Ristiću, stari prijatelj, izvolite. Hvala gospodine Laziću, dobro nam došli pre svega ovde na Kosovu i Metohiji, na ovoj jednoj od više barikada koje držimo već preko 120 dana. Zaista smo vam zahvalni i vama i mnogo naše braće koja zadnjih nekoliko meseci je stalno ovde sa nama. Mi smo ovde na ovim barikadama, ne da branimo barikade i da branimo bukove trupce, već da branimo državu Srbiju, braneći svoje porodice, svoju decu, svoje kuće. Mi smo uvereni da branimo pre svega državu Srbiju i to bi trebalo javnost u Srbiji da zna. Vaša pomoć je zaista velika, ali u svakom slučaju najveća pomoć će biti svih vas koji dolazite ovde na barikadama da ispričate istinu Srbima u Srbiji, da se ovde brani država Srbija, jer ukoliko zaista pokleknemo i izgubimo Kosovo i Metohiju, bojim se da ćemo izgubiti Srbiju, a to ne smemo da dozvolimo. Evo, čuli smo Slavišu Ristića, moje još jedno pitanje njemu. Gospodine Ristiću, nikakva nije tajna da imamo izdanju skula. To je vlast koja izdaje ova narod ovde, ali neće ga ona izdati jer narod je uvijek bio jači od vlasti. Ja sam siguran da će biti i tako. Jedno pitanje, možda ovako štakljivo, ali to je pitanje koje se mora postaviti. Da li vi vjerujete da će Srbija ući u ovu Evropsku uniju, a to je nešto najgore što je se moglo desiti, i koliko je vrijedno, ovo je hipotetičko pitanje, koliko je vrijedno dati svoj komad zemlje, govorim hipotetičko pitanje, za nešto što ne postoji, za nešto što se apsolutno raspada i za nešto što je uništavalo godinama ovu našu zemlju, a uništava i sad. Apsolutno nije vredno ničega. Zemlja se ne može dati za bilo šta, nekamo li za takozvanu Evropsku uniju, koju sigurno nećemo ući ako Bog da. Mislim da će Bog pomoći da ne ulazimo u takav jedan neprijateljski savez. Svakako, mi smo spremni da nastavimo ovu našu borbu i mi ovu našu borbu ne vodimo kako nas optužuju
da ovoj vlasti zabranimo, odnosno ne omogućimo da uđe u Evropsku uniju. U Evropsku uniju nećemo ući zato što nas ne žele onakvi kakvi jesu. Svakako se ne može zemlja dati za mnogo krupnije stvari, a ne za nekakav savez koji je neprijateljski raspoložen prema srpskom narodu. I ja duboko verujem da nas još ta nesreća neće snaći. Vidite, Slaviša Ristić, predsednik Skupštine opštine Đubin Potok. Ovde je samo Ivan Efimijev, Božji čovjek. Ja moram da kažem da su ovde s nama monasi, dakle monasi vladike Artemija, vladike Artemija koji je ovde ostavio dobar dio svog života, a kroz ove monake, on je prisutan i ovde, moram da priznam da su ovi monasi ovde, kao i naš igoman među narodom, kadama, uvijek od naroda dobro primljeni i ljudi koji daju snagu. Oče, kako vi, kao sveto lice, kao Boži čovjek, gledate na ovo ovde, evo mi smo ovde samo nekoliko metara od ovih Njevaca, ovo je naša zemlja, nije njihov ulje. Evo, ja bih rekao, pošto naš vladika nije tu fizički, mi smo fizički tu da zastupamo one stavove koje on tvrdo zastupao, a to su stavovi zbog kojih i ove barikade postoje. Jedan jedini stav, jedan jedini cilj, jedna jedina misao svih Srba treba da bude da je Kosovo i Metohija najsvetija i najbogatija srpska zemlja i da je neotuđivo od države Srbije. Ništa drugo, ništa manje. Nema licitiranja, nema kompromisa nacionalnim interesom, to nije firma, država nije firma, za firmu se ne daje život, ona nema akcije koje mogu da se iznesu na tržište, da se njima licitira. Još bih dodao da, evo tu su Nemci, rekli ste, treba znati ko ovde koga napada i ko koga pritiska. Oni nas nazivaju da smo bezakonici, kriminalci i da imamo paralelne institucije, a zaista ništa drugo ne govore nego samo svoju dijagnozu, dijagnozu svoje bolesti. Jer paralelne nezakonne institucije su one u Prištini, koje nije priznala Ujedinjene nacije, koje su nepriznate, i ne samo prištinske institucije takozvane, nego i takozvane ambasade su takođe paralelne institucije, nezakonite institucije. I ambasada Amerike, ambasada Francuske, i ambasada svih ovih zemalja koje su priznale Kosovo, to jest koje su porodile tu nezakonitu čeljad iz tog nezakonitog braka. Znači, te ambasade su takođe paralelne i bezakonne institucije, a oni optuživanjem naroda srpskog, optuživanjem legalnih predstavnika naroda srpskog, pokazuju samo svoju bolest. Evo, čuli smo našeg igumana, a ja sam negde jutros ovde doputovo oko 2 sata posle pola noći. I kad sam došao sad odmah ujutru ovde na ove barikade, sreo sam jednu momčinu, ima jedno 130 kilograma, ima godina koji je moj najstariji sin, ja sam ovde najstariji čovjek izgleda, ali nek sam. I onda me ovako pogledao, iskao sam, vidi se jedno iskustvo, izljubili smo se, on je ovako zaista, što se kaže, duša među ovim narodom ovde. Evo ja ću da ga pitan kako se zove, on će reći kako se zove. Duži jednu golemu motku ovde u rukama, neće mene da bije. I da nam kaže koliko je dugo ovde, šta radi, on je ovde sa svojom braćom. Evo, vi se predstavite i kažete sve što želite. Pomaže Bog. Milosavljević Dušan, zvali Dule. Hteo sam samo reći da je od početka, kako su počeli barikade, imamo veliku podršku od našega predsjednika opštine Ristića, tako da smo ovde svi da branimo Kosovo i da branimo Srbiju. I želeo bih svima da poručim da u većem broju dođu samo da vide i da prenesu svojom narodu kako smo i šta radimo. A mi ćemo da istrajemo do kraja. Hvala. Evo, čuli ste, i evo ovde još jedan čovek. S njim ćemo završiti ovo javno. Naravno, ja ću ga završiti. Ovde je naš brat Katalog, tako je naša Katalog, srce i duža, da ga ovog odnosno se dešava. Mi smo sad našli sa predstavnicima iz Bačke Palanke uručili ovde, dopremili smo malo pomoći, to su konzerve, to su ribe u onim konzerve i tako dalje. I svi vi koji mislite da ovam dolazite, donosite to ovde narodu, treba. Gospodine Kasaloviću, kako se živi, šta se radi? Evo, videli smo prije jedno sat vremena
ovde ova žica ostala jedna, bilo je, oni su počeli nešto ovako da štocaju, da sijeku, međutim, ali smo se ovde postrojili svi, oni su se povukli. Da li to znači da se oni povuču toku dana ili nešto pripremaju? Prvo da pozdravim sve slušalce i da dam odgovor na pitanje koje ste mi postavili. A što se tiče pomoći koje pričate i apel koji upućujemo o narodu u ostatku Srbije, da je pomoć potrebna, eto da samo kratko kažemo da narod ovde na barikadama nije ugrožen u tom smislu da je, kako bi to naš narod rekao, go bos, gladan ili žedan. Svaka pomoć te vrste je naravno dobro došla, ali je najvažnije da ste i kada niste ovde prisutni fizički i da u mislima budete sa nama, najvažnija vaša pomoć bi bila da svojim prisustvom pomognete barikade i narod koji ovde preko 120 dana stoički izdržava sve ovo što su nam nametnuli ne našom voljom. Što se tiče života na barikadama i oko barikada, po onoj narodnoj izreci da sve što nas ne ubije nas ojača, u stvari ima pravi smisao ovde na terenu. Znači, one su postale, mislim na barikade, sastavni deo našeg života. Na barikadama, zato što smo svesni zašto smo na njima, da tu branimo prevashodno naše porodice, znači mi koji konkretno tu živimo i koji jesmo na barikadama, znači čuvamo naše kuće, mi nikako ne možemo biti kriminalci, mi nikako ne možemo biti uzurpatori naše zemlje, a onda iz svega toga proističe naravno i ideja i suština da branimo nešto što je toliko dugo, nešto što ima mesto kroz silne vekove iza nas i u stvari mi branimo našu prošlost, mi moramo da idemo putem koji su nam postavili naši sveti preci i mi nemamo pravo na neki novi početak, na neku novu priču kako to od nas traže ovi okupatori i naši domaći izdajnici. Znači, to je suština priče i to je ono što se danas dešava na barikadama. Evo, poštovani slušalci, još jednog drugara koji je sa mnom doputovao ovde na ove barikade, to je doktor Nebojša Kuzmanović, on je inače čovjek iz Bačke Palanke, načelnik je opštine Bačka Palanke, se dobro za društvene djelatnosti, što ja nemam veze s politikom, ja samo znam da je načelnik. Dakle, to je čovjek koji je došao ovde da uspostavi određene veze. Predsednik opštine, gospodin Bozalo Dragan, ga je poslao, on je doputovao sa mnom, mi ćemo praviti još neke poslove. Njegovi prvi utisci. Dobro jutro, dobar dan Apatinu i slušalcima Radio Apatina. Zaista osjećam, u stvari osjećanja su pomućena, pomešana, kako šta da vam prenesem, i radost i tugu, radost što sam ovde sa našim narodom, a tugu što ovaj naš narod mora da stoji na barikadama na svojoj zemlji, jer svako normalan mora da se složi da je apsurdno da praviš barikade u svojoj zemlji i da se braniš od onih koji su te okupirali, a da većina naroda to ni ne primećuje, ni ne vidi, niti osjeća. Evo, poštovani slušalci, ovo bi bilo sve za naše prvo javljanje. Kao što sam se već dogovorio sa našim urednicima, negde u 6:30 mi ćemo se ponovo javljati. Ja ću sada za kraj da vam kažem jedan poznati stih. To je jedan stih iz jedne moje knjige koji kaže ovako: sve što vjetar raznese, bol skupi u zrno bisera. Sad je zrno bisera bilo i ostalo Kosovo Metohije. Ko se ne okupi na ovom zrnu bisera i od ovog zrnu bisera ne počne da se valja ni iz bisera, mi ćemo nestati. Jutros kad sam se vozio sa jednim našim monakom, ocem Kiprijanom, otprilike smo ovako govorili: idemo tamo, bit ćemo s našim narodom, ostaćemo s njim. Pa ne daj Bože ako bi se desilo i najgore, na ovim našim grobovima nisaće nova sloboda. Ili prije Karađorđa bilo je 150 ustanaka, 156 je opalio. Mi ne držemo ustanak, mi branimo svoju zemlju. Evo, sa ove ovde barikada prozvao vas vaš prijatelj, književnik i Momir, mene književnik Momir, književnik i novinar Momir Lazić. Hvala vam što ste bili s nama. Ako ima svuda neko pitanje... Samo malo glasnije, sam je vas čujem sad. Šta mislim o policiji državnog vrha?
Pa ja o toj politici ne mislim ništa što se mene tiče. Oni ne rade ništa u ovoj zemlji, oni su joj izdali, prodali. Ali šta misli o politici državnog vrha? Evo da čujemo još jednog gospodina Slavišu Ristića. Ovaj narod svih ovih dana i svih ovih meseci pre svega misli na državu Srbiju, a država je starija od vlasti, od ove vlasti koja je nažalost izdajnička, koja je krenula s tramputicom, ali se nadam da će Bog sprečiti dalju izdaju. Zaista u ovom trenutku moram da kažem da nam je najveći neprijatelj i najveća smetnja vlast u Beogradu, koja ne shvata da gubeći Kosovo zapravo gubi sve. Eto, poštovani slušalci, to je bilo sve za ovo moje prvo javljanje. Dakle, čućemo se u 6:30 sa nekog drugog mjesta. I danas ovo imamo drugog posla, imamo još mnogo tih radio stanica koje treba da opslužimo. Jedan pravi srpski pozdrav sa ove ovde barikade. I još jednom, neka vas Bog čuva, a mi smo ovde da vi mirno spavate. S Bogom!